Sada ćemo o jeleku srpskom i to ženskom. Marijana? Da, tako je. Ja se nalazim pored stola koji, pa ne znam odakle da krene. Mladena Gojković je poznata u ovim krajevima da sprema najbolje i najkvalitetnije. Da, bar tako sam čula, Mladena. Pa, ako vi kažete tako, ako žiri... Tako pričaju ovde. Dobro. Ja ću, volim kad neko tako kaže, ali inače Čačanski kraj ima dosta kulturno-umetničkih društava da isto žene rade dobro kao moje. Prepun sto. Stara srpska tradicionalna jela. Pa jesu, ovde sad imamo danas 40 vrsta i neki i više spremamo. Evo danas smo se pojavili kod vas ovde u emisiji u Gornjoj Trepči sa ovoliko jela. Puno jela, ali uživat ćemo i u dobroj staroj pesmi. Da, jeste, pevaće zajednička muška i ženska grupa Gajila, Milja, Slavuja. Da čujemo. Muška ili ženska strana kada su jela u pitanju? Ko bolje mesi? Žika pita. Pa moram da kažem da smo mi žene, boga mi ove muškarce naše savladali, da kako idu na pijac, nosili ga nose i okreću, peru plehove, ali sve u redu. Lako je, Mladeni, kad je mikrofon kod nje, pa ovi ne mogu da demantuju. Pevajte onda, u redu je. Milja, slavu, rešila Milja da su